Miki, dobio si zadatak da... Najteži. Najteži da otkrijemo skrivene talente ovih momaka. Nema ni vidljivih, a kamoli skrivenih. Znači, ovo mi je najteži zadatak bio do sada i došlo je do problema, pošto sam ja smislio nešto, pošto ono što veže naš četvoricu zajedno, nemamo sreće sa ženama. I onda sam ja smislio da svako od nas ispriča po to neku nesu. Kaže, Ljubav, neću, kaže Bora, neću pravi budalu od sebe. Čekaj, Boro. Prema budale od sebe i ti i ja, već dve godine na televiziji, kad sam sad kao doživio katarzu, neće više da pravi budale od sebe. I onda je rekao, ne, pošto ne da priča to, pokazat će kako krade za drugare. I tu ne sve. I pošto nema sreće sa udvaranjima, ovaj, udvarat će se, pokazat će kako se čovjek bezuspešno udvara devojkama. Ako može neko, kad bude iz publike, da on pokaže kako se udvara. Bane Čonak, ko nema isto nijedan skriveni talent, on će lubenice lupati glavom, ili ima plehu glavu, čelu. Šta će da radi? Lubenice? Pa nisi ti nisi nabio lubenice. Zato mi isto jeva lubenica ovdje. E, eto. On je gledao jednog čoveka iz Meksika, kaže, pa lupuje 100, on će jednu. Ogi je... Guinnessom rekao da je 108. 108. E, Bane inače ima taj neki... Bane inače ima ovaj platinu u glavi, vidiš tu što ima ožiljak taj. Kao mali ima to, da, ima platinu. Platinu, jer imaš platinu u glavi. Doduše, ja sam ga prozvao plekani, zbog toga nije plek, nego platina, a Lazar će ispričati kako teo da se ubije zbog devojke dva puta. Pod vozu s mosta, pa otišu u Nigeriju tamo, pa svašta nešto. Ok, divno večer, ovo stvarno obećava, zaista. Zaista, sad gledalac. Aj, ljudi, sad će Miki da pokažem. Ja sam teo da pokažem, ali ti nisi nabavio. Šta? Zaboravim da ti kažem, ja imam magnetizam, na mene se lepe viljuške i kašike i to. Imaš stvarno magnetizam? Pa nabavit ćemo viljuške i kašike, valjda ovdje. Aj, molim vas, imamo ovdje u Zadruzi, imamo viljuške i kašike. Nabavite pa viljuške. Ne, pa tamo ti za kreveta se krivaju. Pa ne, imamo mi u produkciji, Bože, pa ne vas. Evo, Bane, otvori veće talena. Čekaj, nemoj prvi. Boro, ajde, tvoj talenat je da kradeš za drugare. Ne, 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 kradem za drugare. To ću ti objasniti, to mi je bila specijalnost. Nisam nje ni znao. Ne gledam kako se oni nerviraju to. Ali kaže Miki da mi je talenat... Najbolji drug mu je tu, odmah će se vidjeti i još jedan talenat za prijateljstvo. Jedan najbolji drug u Zadruzi, jedan bio Milan Milošević koji je bio zadužen da kupi cigarete. I Bora je, Milan je jedan broj, je tu potresao se ostao bi cigareta. I evo, ajde Bor, sad pokažite ja broj, pa ne, kako je bilo. Ustani, pa, gdje mu date može. Aj tako, evo, evo, ovdje ti kam daje. Što spomenu stolicu svetla, ne veze, ajde. Nema veze, evo. Moramo, evo. Evo on broji sad, razumiješ. Dobro, Bora, dođi ću, jeste, ne vi pokriješ kameru tako. Da, da, da. Ajde, evo, Milan broji. Evo, ovo su gomile, ove kamarice. Sad broj, sad ovo je ovo je pun, taj po 10 dinara. Oni brojete za cigarete, ja samo svoj budžet stavim preko i broj. Da, ja sam Milan Milošević broj. Ja kažem, koliko dok si stigao i moj budžet samo stavim preko i ostavim ga tu, razumiješ? Da, na primjer, Bora uzme svoj budžet, stavi, ajde pokaži, Milan broj. I ništa, kamera snima, ja sam ovako podijem moj budžet i broj. A hiljadarka je ta od ispozeća, razumeš? Razumeš. Koji je neko stavio, imam samo broj. Da vraćamo ga u telefone, nemoj u džep. I oni ne mogu da provale ništa, razumeš? Ja ništa nisam shvatio, Bora, ali okej. Nisi provalio, Milano, pa ne možeš ti da shvatiš ili on profesionalac. I onda pobedi naš. Dobro, okej, ti zavrneš ga za budžet. Ne možeš da shvatiš, poenta je što je njegov najbolji drug u Zadruzi, napali su ga svi da je ostao bez para, u stvari ga drug ukrao. Čekaj, a ko treba se udvara devojkama? Bora isto. Ajde ti prvo se udvaraš, brazir. Pa da, to je isto taj skriveni talent. Ajde prvo ti to, pusti ti kraj. Koja devojka ovdje bi ti bila? Ne znam koju. Pa izaberi koju hoćeš. Se okreću glavom. Nije problemljiv, startu je sve u Zadruzi. Sve su ga odbile. A ko ti je fora zmonja? Pa ajde, hoćeš se, evo, da izabere neko. Ajde, pa ajde. Evo, ja sam u crvenom. Priđe, na primjer, u klubu si, devojka je u klubu. Evo, zove sam Bora. Čekaj, Bora, otišao si mi u mrak, stavljaj. Čekaj. Jel treba ona da priča nešto, Bora? Ne treba ni... Ništa, izvini, ajde, Bora, kako god snimite Boru, nema veze. Moram ti kažem da sam jedva skupio hrabrosti da ti priđem, ali kada sam te ugledao, nešto me preseklo preko stomaka kao neka sablja. I moram ti kažem da su tvoje oči toliko mi privukle, da si me odmah hipnotisala. Jednostavno, neću budem kao ostali kada te budem muvao, da ti pričam bajke, da ti hranim ego. Možda bih rekao nešto na nekom stranom jeziku, budem poligota. Že te mi te amo, te dua, mangala, tu, saga, po, sakam te i tako dalje, tako bliže. Ja znam, nije se mogu. Da, ti se sad smiješ, ovaj, a kad me budeš okrenula i pitala šta radim, ja ću ti reći, ne pitaj što ti mladost dajem, što si porok moj. Ne pitaj što svaku družbu je tražim, osmih tvoj. Da. E, nije to sve. Bravo! Nije to sve. Nije to sve, ima još. Siromašni su oni koji nikad nisu volili. Ja neću da te učim, već da te volim. 064, 223.
Ovako. Boro, bio je konkurs za ženitbu, isto propalo. Šta da ti kaže? Pa zabavit ćemo se i ti. Možda prođe ovo po tebi. Možda prođe. Boki kaže da to ne valja. Boki je. Super, super. Zoki. Sviđa mi se ovaj romski jezik, ubacu se sve. Sve pomalo. Zoki. Mangala, kako misli? Mangala, tu i... Šta ti kažeš ovo uvodnje? Pa mislim da je to originalno i... Apsolutno, to ne verujem da bilo ko više radi. Zašto nema sreće sa ženama? Pa verovatno zato što je neuspjelo muvanje. Aha, pa da. Nije dobar trik. Ne, nego nisu bile prave, nisu mi inspirisale toliko u zadruzi, jer nekad ja u pogled njihov vidim što ne žele. Ali teško da sam sad ovdje to mogao primetim, polude odmah u onoj kući, traže kadar, malo ih je sramota od mame, babe, dede, razumeš? I onda ne mogu da se opuste maksimalno. A mislim da je najbolje da ti to pređeš na ako kao što mi radimo svi. Kako? Muvanje, hoćeš, nećeš, malo ima koja hoće i to je to. Ja nije meni samo radi fore, hoću ozbiljno devojko da nađe. Prošla veliba nije uspjela, hoću da se oženim. Vidjet ćemo šta će se desiti. Okej, vidjeli smo fantastičan skret, talenat i sam čurak je finale. Lazare, tvoj talenat, ti ćeš vam u stvari smrčati šta si, da si zbog ljubavi htio se ubiješ. Pa dobro, da, u više navrata. A stvarno baš da se ubiješ? Pa da, meni je to sad smešno, zato što su to scene stvarno komične. Zato što si preživio pa se smeš, da. Tako je. Ispričaj. Ali ovdje se zaljubio, hoće da se ubio. Molim te, ispričaj. Šta si stvarno prva ljubav, kako je kad si išao kroz prozorče, od kupatila, mama prijavila muri i sve. Kako završio u Africi, pod voz kad si htio? Što kraće se reći. Naravno, samo u glavu, molim. Pa ovako, sve je to počelo, evo samo da vidim, 28.11.2010. Ište to viruje tu. Tu je, da, taj datum. Tad sam sreo osobu na pešačkom prelazu i tada ono ranije bilo te društvene mreže baš mnogo aktuelnije. Kontaktiraju, upoznali i tako se zadlje 4-5 meseci. Nakon 5 meseci ja, pošto sam tada jako puno gledao španske serije i vidio sam kako to lepo izgleda kada vode ljubav u šumi pod vatrom i ostalo. I onda jednostavno, ja 5 meseci nisam dozvolio se dodirem, bana, izvini, znači ne dodirem im ponitim deo tela. Baš sam imao poštovanje. Odjednom se pojavili nešto u stomaku, se čudno dešavalo. Kažu to su neke leptirići, prvi put, prva emocija, što kažu prva ljubav. Kako ti drugovi brže kopali i onda sam, da, nazvao 4 drugara, otišli u susedni grad do smera, u Kovin. Ti se sad ne zezaš ovo što... Ne znaš, živo je istina, čoveč. Otišli u šumi, sad tu iskupali 4 sa 4, donili franski ležaj. Stavili smo ovaj vinil, to je vrsta neka kao laminata, ali od gume nešto. Stavili taj vinil, stavili krevet, dva stuba zaboli i dve zavise kao baldahine. Kao baldahine, šume, kao da vodi ljubav prvi put, mlada nevru. Dobro, ja sam imao tad 17, on 16, sad tek smo. Ja rekao prvi put je samo što je logično. On nije znao da to uđe u krevet. I ja se pripremio i dole druge kao konomar donoje šampanjac, mi to pijemo i sad... Slušajš. Ja sam to shvatio kao kad se žena na porođaju, znači 5 sestra oko nje, svi paze, to nevjerovatno mora da bude nežno. To sve u šumi, ovdje donosi vino tu, to je iskopana rupa. Ja najnežniji na svetu i sad kad je trebao doći do tog čina, normalno, više puta sam pitao da li je bolje i da li je dobro, sve okej. I ona samo tamo dođe do toga i ona počne da plače. Ja gledam, ne znam šta zgrešio, rekao, ajde prvi put, pa vjerojatno bolje. On kaže, pa šta je bilo? Ona kaže, pa ja definitivno nisam uopće imala da je taj ovako lep osjećaj. Kažem, ne razumijem, kaže, pa pošto nisam bio prvi, drugi, uvijek sam bio drugi na kraju. A ona je bilo mislio da... Kaže, nisam mogla da vidim to toliko lepo i ništa, to se dogodilo. I sad tu još mnogo dešavanja, dolazi moment da meni čista mira stiže poruka, više te ne volim, više mi se ne sviđaš. I ja čitam poruku, znam da je na času gimnazije, ja sprint u školu, ja ulazim u školu i tamo, na sred časa upadam i prosto kao, ja se nije nešto tako da upadam. Ja rekao, ti da ćutiš, sedem ovako naspram nje i gledam, rekao, ja samo ponovi, da li je to istina ili ne. Kao da, to je sve istina. I ja tog trenutka se nalazim u najvećem šoku, bukvalno jedna duša meni se tepa, kažem, ako sam iskreno voleo, znači moram da je pustim, a pušim nekog najviše voli. Da, da, se zaljubi, hoće se ubije. I onda ja nju puštam, on odlazi, nakon škole on odlazi kući, nisam mogao da izdržim iskreno, i ja sad kako ću, ja ulazim iza kući. Sad ima one male prošće od toaleta i sad otvorim prozor, kod nje kući vidim da ima ono za muve, da ne prolaze muve. I ja sad ne bi njena majka napravila cirkus, rekao, ajde da izmerim to koliko je, šta od na Fiat skupim drugu mrežu, sve to vratio, sam znao da će pokidam odmah. Slušaj. Iskidam ja to i ulazim sad ono kao Spider-Man, znaš što kada. Slušao kroz prozorče. Silazim sad kako je ovako hodnik i ja se naslonio ovako bukvalno i ona sad to stoji. Ja joj jašnjam, rekao, pa zašto tako, znaš, možemo sve da izgledimo. Jednog momenta, znači njena kotor pedo dolazi ovdje, rata njena mama. I meni, bam, šamar, meni ruke odade, glava, mama, šamar. Murija, ja rekao, ja devojku nikad nisam vredio, ništa loše, nisam. Ko si ti, meni dolaziš, upadaš kroz prozor. I ona kako mu udari dole, ja odavde, onda u glavu i uhvatam ovako i baci me napolje kokjera, kao polezi u policiju. A ja tamo igram, pošto igram fudbal cijel život i mali fudbal, božan, tamo policajci, oni su uvijek bili sponzori malom fudbalu i dosta njih poznajem zato što igram za njih. Dobro, to je nebitno. I ja ulazim i ona, da, prijavi ona mene, nebitno. I ja rešim da se smirim, ako moram da zaboravim. Treba da se smiri, nađe devojku nikada. Ne, odlazim za Beograd i rekao sam da neću više da ću dođem. I te onda skočiš s mosta, brat, vozi auto, te on izađe iz auta. Dolazi drugari po mene, kao ideš ti sa nama na privatnu žurku, okej. Dolazimo mi sad, ne znam, ni jednu ukus alkohola.
i on mi u čašu sipaju Jack Chivas, pio vino i rakiju. Sve zajedno pomešao i kaže, popij ovo, drži neks i zaboravit ćeš. I ja popio to i idemo sad pored Dunava, tamo marina. Bilo je to i dan u novina. Zagrlim ja drugare, idem i razredim se njeno ime i zaletim se, pošto me mama tata radi u bolnicu. Ja se odbacim ovako sa Betonskog mosta i utonem dole. I sad budim se, gledam ljudi oko mene, šok soba. Ja gledam Keva rala treću smjenu kao sin. Ja nemam šok. I pričao mi šta se dešava, pričao mi to meni. I nisam, naravno, to su mi zamrli moji, tekako, bilo mi teško. Ja nju nisam mogao zaboraviti, prošle godine dana, godinu i pol dana. Kad god sam bio tu vidim na 7 km, njih srce iskoči. I ja rešim, jedan drugi, Rezečin, Edu Kejsi, Crnac igrao futbol tu kod nas u selu i on odlazi u Beograd, naša zove, neka Božja kuća, tako zove, na ovom Beogradu. I ja kaže, ajde se učlaniš ono, i tamo sve Afrikanci. Čekaj, može da stanemo ovdje? Ja, ovo je naša priča. Ali Afrika... neko iz dva dijela da ispričamo. Ali on je otišao, završio u Africi. On je krenuo u Afričku Božju kuću, teo da promeni veru zbog žene, završio u Nigeriji. Čekaj, ovo je bila ova priča da, ovdje. Da, da, ovo je. Sad čekaj drugi dio afričke priče. Pre toga mora čola glavom da razdjelo mesto. Ajde, čekaj, Ogi. Ali ne znam, slušaj me, moram prvo da posučem majicu. Sad ćete pa ako pukne, puće se po meni. A moram na nešto da spustim. A moram da spustim na nešto. Stavi na stol. A šta ako ne pukne ovo? Mane, lakše ti je rukom. Ogi, a šta se desi ako ne pukne? Ne, ne, slučaš dok ne pukne. A lakše mi na neki sto da spustim. Slučaš dok ne pukne. Ne moj da se sramotiš. Pa nije ovaj mekana, nabavio si mekana. Brate, jedva sam sad Lubenica, čoveče, dakle mi Lubenica sad aprilje, čoveče. Pa dobro, nabavio si dobro. Ajde, ajde. A nešto mi ovo nisko, znaš kako, Viki, moram... Ne, pazi, ako da mi baš sreće ovo da popada, bolje na onaj tamo što... Pazi na ovo, pazi na moju ruku, pazi da ovo ne bi udario. Pazi, ajde. A ja ću da probam, ali plašim se ovoga. Ogi. Ajde, ne brini, pa šta sad udariš? Udari ba! Znaš ti kako ja udaram kad hoću? Ajmo! Čekaj, mi smo uz tebe! Čekaj, plašim se čaša. Neka ti imaš talent da razpijaš kao Lubenicu. Poskidaj to za svaki slučaj. Gleda Zerina uživo. Ajmo sad, sine. Niki, ovo si me prevalio, samo da znaš. Nemoj da se puka, iz prve mora. Pa ne znam da li može pukne ovako. Ajmo! Hajde! Ća! Nemoj da se prukaš, mane, moraš! Bravo! Ovo je smešno! Bravo, ideš na svetsko prvenstvo! Nisi se obrukao! Bravo, lagani! Dobro, okej. Dobro, okej. Biće EPP pa ćemo se srediti. Eto, pa posle nek neko kaže da Bane nema talenta. Ja sam sveći P6, ja bi to lagano. Donesi još P6. Dajte, molim vas, neko ako ima Lubenicu, otvoriš tu, a gleda ovo. Idite do Dobrinaca. Donesite, ne znam, kakav Lubenicu, aprilu, ali nema veze.